I evo i ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata bez koske i prvo što ću raditi, začinit ću ga. Dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, mleveni korijander 1 kašičica i kašičica crvene slatke mlevene paprike. Pa ću sve ove začine utrljati u meso, ovako sa svih strana. Začinila sam meso i sada ću u jednu dublju šerpu istopiti 2 supene kašike svinjske masti. Koristite šerpu koja može ići u rernu. Na zagrejanu mast spuštam meso i zapeći ću ga sa svih strana. Dok čekam da se meso zapeče, iseckat ću na kolutove 2 struka praziluka. Iseckala sam praziluk i sad ću iseckati jednu glavicu crnog luka. Nju možete ovako iseći na šnitice. Iseckala sam praziluk i luk, meso se propržilo sa svih strana i izvadit ću ga u činiju. Na istoj toj masnoći propržit ću praziluk, luk i 4 čena belog luka. I sve ćemo to promešati i propržiti dok ne omekša. Dok se luk prži, rastvorit ću pola goveđe kocke za supu u 300 ml vruće vode. Meso sam solila i neću dodati celu goveđu kocku, da ne bi bilo previše slano. Luk se propržio, dodajem goveđi bujon, 1 supenu kašiku paradajz paste i sve ću to promešati. Vraćam meso u šerpu. Prekrite ga ovako malo sa lukom. Dodat ću 3 lista lovora. Poklopit ću šerpu i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 do 3 sata. Ja ću ga peći 3 sata, jer što ga duže pečete, ono će biti ukusnije i rastresitije. I evo, nakon 3 sata pečenja u rerni, naše meso je gotovo i sad ćemo ga poslužiti. Meso ću izvaditi na tanjir. Ovako pripremljeno meso se bukvalno raspada. Pogledajte kako to fantastično izgleda. Sipat ćemo i ovaj saft koji je fenomenalan. Možete ga prelijete preko vašeg omiljenog priloga, preko krompira, preko nekog povrća i da uživate. I evo i ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Preukusno je. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!